Ćao, predstavljam ti novi način plaćanja na NIS Petrolu i Gazpromu. Samouslužna kasa, mesto za brzo plaćanje bez čekanja. Ali kao i uvek, prvo da natočimo gorivo. Na samouslužnoj kasi možeš da plaćaš gorivo, kafu i ostale proizvode iz prodavnice koje imaju bar kod. Inače, na ovoj kasi pre plaćanja možeš da proveriš stanje na svojoj Sa nama na putu ili NIS korporativnoj kartici. Ja plaćam prvo gorivo. A sada biramo način plaćanja. Kao fizičko lice, na ovoj kasi možeš da plaćaš bankarskim platnim karticama ili IPS QR kodom iz aplikacije tvoje banke. A možeš da platiš i NIS korporativnom karticom ukoliko je imaš. Ja biram platnu karticu. U ovom koraku biram benefit karticu. Taksi kartica ako si taksista, agro kartica ako si poljoprivrednik ili Sa nama na putu kartica lojalnosti koju ja redovno koristim. Moram ovo da napomenem pošto je veoma važno da znaš. Pored redovnih bonus poena u Sa nama na putu karticu, do kraja godine plaćanjem goriva na samouslužnoj kasi dobijaš jedan dodatni bonus poen po litru. Nastavimo sada sa plaćanjem. Skeniram QR kod u Sa nama na putu aplikaciju. Sada biram točeno mesto gde sam sipao gorivo. Normalno, G-Drive. Kasa me pita da li želim još nešto da platim. Tu je moja omiljena Drive kafe, kafe i kroasani. Plaćam i njih. Prvo biram kafu, kapućino, M. Uzeo sam kafu, sada skeniram bar kod na pakovanju kroasana. Ali pošto sam uzeo dva, super je to da ne moram dva puta da skeniram, već dodam drugi klikom na plus. To je to. Potvrđujem. Na ovom ekranu vidim svoje proizvode i mogu da izvršim plaćanje. Meni sada ne treba gotovinski račun, ali kao što vidiš imaš i tu mogućnost. Plaćam karticom i eto, samo nekoliko klikova i gotovo. Nema komplikovanih koraka, sve je brzo i lagano. U samouslužnu kasu na odabranim NIS Petrol i Gazprom benzinskim stanicama zaboravit ćeš šta je red za plaćanje.